ne bude pošli od mene. Ne, suzor, ne. Trnite kamene. Polako. Turkan, čugovori me prvo, ne možeš igla, nemo da mu daješ. Već je njegne, prvo obarane. Daj konop. Ajde, be, selni! Ja ne be, ja ona put sjedim ja. Gledaj, ti še još u rabota kona, ej. Saberi mu kraj. Ja mogu popuda tada. A pa če? Gdje mi je kraj? Opće se seći ruki. Ne. Saberi je kraj, ti je mi ja. Kanapre go donesi deoro. Spremaj ti kamera. Još napred, ovdje. Još, on će da nam. Saberi. Polo. Tu. Nego ono će na kraju. Dajmo ti. Kako ide red, so polje. Čekaj, polokot, ne ide. Patim. Uvedi, pardon. Ko si jo tebe, ko? Zavljači za vas. Polo. Ajde, tvoja dobra radi. Polo, dok. Ajde, može i drugačije. Vi på Thosen, nu går vi vara så att ska bli någon generalen. Dajte, prespite. Ja idem tamo samo da mi... Gurni go malo za skrkno tamo. Kurat kom någon. Zavljači na vrati. Så spelar man på. Det gick väg. Samo ne mu zategine konopac. Ne mu zateži Co tam idzie Suza? Tam nie są drożni kraj, tylko kurz mocno kamerzą. Preskoči. A znaš kako? Pusti nas jedno ovdje i gurno mata Nej, så på ner det. Blir det inte så på dina är. Ne zategini, polog. Guraj ovo, trebalo još jedan. Inte kan. Ajde, ne, Polog. Uvidim. Polog, stvori. Daj probri mi ovdje. Ko? Pa ne možem ubedim sam. Gdje ti je dečko? Daj mi to. Vet jag om det kommer. Jo, eller nej, jag vet. Polog, dobro. Čekaj. Polog, malo kanapre, a možda idu. Jasna strana. Tegin. Vadak, padna Na lijeva strana, na kereka panuj. Ajde. Ajde. Začekaj. Sjed, ne, kon. Zavljeći. De låg en stor kalen i naken. Ne. Ne pušti pa ovo kilje. Opet me oko ne. Abi kad se cvokne pa će se. Čekaj. Ne, ali ne. Akeli. Aj ubaš ne. Zavrti me poslije glava. Čekaj, ostavi. Čekaj, kad sjedi. Ne bom gick med på Torkosa. Ti ste kopilja čisto rož. Nu väntligen.
Znači, a trne da ih gonim nogu. Zašto? Hvala kao pušti. Nema motišta. Ne volja. Ne. Ne mulova noga kad si... Vodi. Daj korak da... Dok brate, počem. Ovo je sposkao džompiti. Ej! Bravo! Bigaj možda Ude, vamo su meni! Slegni mu na ši. Vizu, legni mu na šija. Legni mu ovdje na šija, ovdje u koljenu. Ali ovaj doktor ne nije namešten. Ništa nije namešten. Ova ubava naša, da mogu da. Ova, da donese mi konopis. Konopis. Nekada. Bilo ovo robota. Čuj, granatome, držiš ga na šlak. Noga dadi ne može dana. Slabo si nas ishvati. Slabo si. Čekaj, deti je dobro. Amarvarava. Slobodno. Tu kako moji, idem to. Bolje ka njej, bolje ka eto. Slobodno je treba. Ne znam, samo sam ne vjerovaš. Nije, ovo je. Jedan ov. Njega dobar. Dane se prevar kolen ov. Ajde mi da ne igra. Kape! Juš! Poglav će ti pane, dupane odmah krši. Poljekaj. Ovano ga vamo i kaše je njen pravac, dvije take drži. Volaj mu jajca, mu se vidjeti. Eno gdje bjega. Kaj sjade kako ovdje. A ima siđen će jedno za vena da mu... Daj, vidio to! Evo ga ako treba. Eno ga ono! Eđu nojt kallit. Eđu nojt kallit. Ovo ga me jajca obezve. Maša kima be, ima koliko pobiljke preteralo ovu godinu. Daj se, siđem će na šijemu staviti. Hajde da siđemo sa sprema. Daj siđem će. Ili da mi šiđi! Nema kojama prva. Da mogu siđi! Je, tamo trnići njega. Što držiš be, Oljebe? Što držiš be, Oljebe? Daj dvajca vamo. Dvajca, pušti ako nemaš, ajde. Vika ona ova banka. Ja gotovi. Dvajca ti, ne držiš dobro, nijedan i drugi. Ovdje. Ovdje. malo. Tu je, pa ne možeš, ja ti reći malo. Iskaraj malo. Policija malo otići. Momili do drname. Pa si vidio mu Bedinu što ne rabota. Bajca smo držali vamo. Za nadovu si ti. Razbeće za nadovu. Vije noga na tamo. Pole njega provac kaj je. A za nadovu trojca drži. Vamo za nabore pola ti će ti sam. Noga prva, kad vidiš kako te skune. Ti ja znaš šta držiš tu? Ništa ti ne drži. Karaj, bravo si. Ti mu se ja udri. Koljena ovdje kad će mu staviš, on su prednja noga tebe ne može da ti priđe. Bolji fati me, sjegaj ti za oglav. Će se smiri sjela, trni mu i nek noga. Nema, slušaj, će se smiri tačno. Ramoki ne može. Obedve koljena na šiji, ne se noga prednja tebe ništa ne ti može. Kud ja razmat komu ne palaš, dupu. Samo su strpljeni se sad. Ovoga snimaj malo više. Malo više. Rob ga učini glava. Ja, tu je. Sam vamo tegnem celog okvara da zabrzavi. Samo noga. Kao za klanje glava stalno. Vizo, više na tamo svi glava. Pritisni, dođi, tu je koljeno slobodno. Pije na tamo.
Eđi na ovaj kvalit. Neka, Noga prednja je pravac na tamo i uvijek kolej keg je pravac. Bravo, a? Neđim pravac je tamo, konopet. Još. Ali ne dobila noga, moja bi si pravo da pjevaš. Če bi se prevrti. Ja kada go sopim. Ja ga možda ću vrtati, daš ti jajce. Ma ne osopina nič. Ja vas opina. Ja više ćemo sopinati, opet. Sad će ti sme nikde ne mi je ponetno se tamo. A će te čišćim. A? Čekaj ti snima se ja Mirve, tej. Idoj i telja, Mirve. Snimaj. Ona cibuće kada radi, afe. Ne zna snaga, to je ono Će utjepa čovjeka. Vakva se slabo drži. Ne drži me, ova nema kontrola. Eto tak ja vidi. Nema. Za nas stegni me, ne tamo. Objasni ako ne. Vidim mene ne započela. Čuvajte, ja znaš ako stani, niko ne ulegli. Nego, Na tamo ti tegne. Međi dojak sa nama, he. I ostaj ti na ta noga nama. Kje držiš na tamo išći, he? labava je ta noga. Ne je labava, be. Neka. O ja już jedmentovo da se stigne. Stegnete naše dolu. Čekajte, sastani. Daj taki, daj od kolek. Ali ovdje ne treba barbe skoro. Čekajte za malo. Se poće rastignati. Aj se ja bije stegnite. Ole, staj koljeno na njegu, ole. Ole, na noga stavimo da se prevrti. Napre, nesom ja, napre. Ajde, eto, drži se. Ama moja se prevrti, be, bradim, be. Opni mu nogaki. Bravo. Vi tamo opnite. Maj sam nije. Ne čuvadi vamo. Nije bude poda. Pa mu drži tamo. Njemu treba dozvora. Anestezija ima. Drži ovdje. Drži ovdje, ali vamo. Čuvaj se, ja prijajte. A ti gdje ideš? Mirve, ceni ti. Ubedi, ne sesmi. Će bide sve. Pamet. Snimaj zemlju. Snimaš? A mene ne snimaš ići. Vas bira, be, ajde. Snimam tebe, ja ne snimam. Znači noge, pravac. Ajde, bismillah. Daj mi je popčevata. Odvade ti. Bjegajte, jeste. Držite. Da ne gera... Oja ugao, da ne se oslobodi. Kako? Rizo, drži, ne bjegaj, Rizo. Držbe, dobro, be, probojte. Njega be vrzim u krinca noge be. Aj, vržimo i pred, napravimo čaj. A vi si ga vrdala noga, ti izgleda vrdi noga. Pa treba tamo noga bila tujeka. Ona, pa ga će očići. Vrzi noge. Vrzi. Zamakni. Možda nema me snaga drži me. Još je put zadnja je žena omča. Drž ga. Rizo, Vrzi deti. ne može da vrzi, šta je sa oslobađa, ne vidi gup. Osti sve živi. Pokraj ću vrzi manje. Mirve, ali ona mogu da ne pravi šen. Osti ovakve ne muču ubiti. Ona nije dobra noga. Dobra ga drži. Ne valja ona noga. Uredi noga. Taj uredi za ti ja neka fati. Uredi moku. A se ja stegniš. Ono, čepim nikak. Daj se ovdje da se ugadi. Daj ovdje. Ne možeš tako. Ovaj ovdje će biti vaki. Vaki će biti. Ima razmak, da ga stegne. Doktore, ne ti je dobra ta noga. Evo ovdje da ćemo stavi me. Nevzad, ne ti je dobra ta noga. Te ti udri, a vidi da stevna to portuje. Što šara razlabavuješ? Hajde. Eto, ti može nešto. Puši Rizo, Glava, Rizo. Uči konope ti. men to išće kraj vamo. Vrda mačka noga.
Daj be te konope dva. Ajde. Sjega nema šanse da mrtne više. Sto filozofa za njim, kur neste ni jedan. Ti imaš praksu. Pa ne može biti Sandrko kontroliš. Ajde, drži tu je. Ali glava je najvažnija. Selbin, pika sebi. Šija, koljena, dvajca na šija. Pati ovdje bez. Dete, daj mi skalper, be, daj da završi ova. Inače kraj. Da. Ajde. Nema puštane, nemoj se plašiti. Dobro. Ravas drži noge, jebote, kurac. Samo strpni. Šta govore ove? Tric koji jedan. Eto, majmunci. Drži dobro, ej. Ne treba pravo ovdje. Svi znajete, za njim kur neste ni jedan. Roki! Unde? Ti plememo pamuk. Vera, znaš kako? Držite me dole, ej. Ovdje držite me, ljudi, ja južim. Idi ove da se držite južnje. Gdje ga ići s nama? Gdje ga išće tamo? Otudu Jule. Poleka. Pomoži Gdje ga im unde? Oto da zadne go si se. Nego nemamo što. više nema, nećemo biti staviti. Trebi bi pamuk i poleti sa. Sad je 64 minuta. Još dobro. Držite. Držite se, ja ćemo... Čudi! Tak. A da vidi, moj šako da ptuju. Nema više uđe. Pazi. Šako da... Daj mi Pamuk munde! Oto do zatne go sidi, nije ti tak noga ku... Dawaj išće, vađaj. dosta, čekaj. 64 minuta. Znači izvrzani ne može da ga odvrzani biti. Odveći i sećem. Svi ha hu, jel si Znamo organizacija ova. on treba zne, on... Sve kon kapane, tak pras, няма ni brzine, on čuva ti on nikoj. Raj, sjega ostaje kad će... Pravac noge, a držite vi. Mogu miren. Ena ti mu mir. Miren. Daš me ovo pamučiku. Daj mu ne Daj malo pamuk. Noge ne mu namešili u bavu. Demir! Da si vidi noga jedna onamo i visi, jedna tamo. Neki kon. Osman, ne mogu sam tu da vidi. Sam moglo sama si vidjeli dadine i mene. Ja sam mislio će muri se načar. Ma ostaj ti na snaga, be. Može da mrdne svakog trenutka, pazite. Ti da napraviš. Koljeno na šiju. E sad puštaj, tak. Prije 5 minuta. Pa i 6, zelenac, ove krvare, najviše. Eno mi go Jarići. Vaše Jariće. Jariće vaše, mogo. A vidi da nam Ja imao da zauzmem bilo po ovom. Nije bez mjesta uzgali. Pazite, da ne vi mrdne po lokote, pazite. Eto, ne vika se nek mi utjepam kobila. Eto, Siroj kad nas kako ćemo Čuripi, pobila nek. jađu. On barka kod AD7. ne, mirno glede. On nema protiv sa nas. Ne rekao bi si da ne. Kiće neće, svi će. Ne, bo si. Jer se abadi ne segne i ti sjega. Odmah gledaš ti, ja sam On ne prko si za drugo ne. Dva matoš je odmah gledaš ti. Drž! Minut
Taša, koji gledaš? 6 Deš dobro! Na tamo tak mi. Neću bjegać svog gas. On se vrti, se vrti. Pravo, Turkan, pravo, tamo. Ajde, Besijan, tamo jene, Dobro, vamo, ajde. ajde, još par minuta. Munde pumpa iz zemlje, brgu. Više ima snaga na Pumpa munde brgu. 6 minuta ti je, na 6 i 4 su me I 5 neka bije pumovo. Nešto. Bjegaj, dečki, podale. Bjegaju. Mislim, bjegaj tam. Daj, gledaj, vamo. Munde spremi pumpa. Kako, dečki, spremim sve, super. 3 u 2 leta. Sabor samo ovdje, ostaje pumpa, tu je gledaj. Kom pada, Na lijeva strana. Prema reka. Snimaj prema reka. Galim, doj ti ga da snimaj. Daško navešao Nema više, završila. Kom pada prema reka. kad će stanje završiti da navodi. Ama Durjeljena, kom ne? On pada prema reka, Snimaj. onda glava okreneš prema gašćen. Ajde, ali galim ti zbori malo. Gledaj me na YouTube večer. Ajde se, proguliš, sve smiješ. Ovaj samo brblja, ništa ne radi. Njega, Ona me tu. Da ti napravi 9, 10 i 9. Praka me radi. Da ne prerukolila mu te pataticu. Dadin odmah, on ima nešto protiv nas. Ustar. Sva berega ustar da te prvi mu reka pa mi ona mene Pretjeruješ ti, nik čuje greko li nišću kako da Kuće naše kućića. Kuće će mu daje. Selbin izbog suzirov sve. Ne se rizo me iće skati. Rizo, ne se. Sjemi, polaj, na Dorija Jana. Na Dorija Jana i ne snima. Rodnjevo će ti ste oči kjedika. Ti gleda. Mubidin sat! I poslije će kažu kojima krajima. 4 minuta od kad... Neka iš malo ostavio. Bjegaj! Na 6 i 10 trgaš. Budi je, ga puša ocija gleda. Ga puša izu. Gadi, ne znam ocija. Koliko je sat? 6 i 8? 6 i 10. 6 i 10 trgaš keš. Bude pumpa, evo gotovo. Ja jedno su te. A da si vidio je kako je. Kuće da mi me redi. Kako ne mu deluje će Mohamed! Ja ti vidjeti stanu. Mohamed, kući će me. Polajte Jare, polajte. Nema me mi Jare. Što čuviđi sam gledao ove šere koja še Jača doza dobi ojakonče nego tvoj reći. Ola katre se noge, sjemu raguje. Ova linija. Zelene. Praktili. Ali poslije on Ljute se. poslije dobene najmje moja od Srbina kombe. Ugovo je kad ide. Ovdje me smjezi od kona gre od tebe. I poslije smjezi od Pošao je telefon moj. Ja mogu ide. Neka ne ide se, neka ne, sjavo se. A ti praću si to. Trgaj kreš. Neka mu se spije, krva nema krva. Neka što više mu držiš, ne mu odgovara. On je doktor, on zna. Daj mi zlato, ostaj sve ti, daj mi go pa muče tu što ima jod, vamo. Seri. Koliko vreme trebaš se šetam? Jedna nedelja, pola sat, 40 minuta se važi. Samo jedeš. Sa bakšom. Znači ide Doš da ne gofati važno. Dobačio idi. Dobačio ide i nazad. 3 kilometra. Ove kilometraža nije bitno, možda i sporije. Vremenski da se kreće. A ako ne se kreće? Tačno će rabat. Manji otok da ima, zato.
Dotje se šimke. Mohamed!